pitala, znam da pamtim da je Anita prva nešto bacila oko na tebe, pa oko tebe, i sad kad si rekao da je 6 meseci, ona tebi bukvalno prilazila i želela da bude sa tobom, je tako? Tako je. E, i odjednom sad ti si nešto kriva, ona je plakala, ako se sećam, koja je od vas prva si ti vajda izašla, ona ostala, pa je plakala. Da. A tolika ljubav njena, a sad odjednom kao da ništa od toga nije bilo, nego si ti kao ljubiš lepe mlade devojke, ti si rekla da ih voliš, i sad si ih ti povredila, a one nisu kto htela. Znam, evo, verujte mi, zato vam kažem, slično pričate kao i moja majka. Isto me tako za te stvari ima mišljenje i kritikuje me i svašta mi nešto kaže. Poenta cijele priče je da sam ja više izgubila volju i da se pravdam. Ja, na primjer, stvarno ne gledam, sad su me zatrovali sa tim serijama, te što nisam gledala godinama, što su super. I onda ja ne gledam, ali mi sutra javi mi neko ko je blizak ili mama, neko njoj javi, znate. Ali nemam više potrebu niti da se pravdam, niti da se pere. Meni je glupo što oni pričaju emisijama. I to je to. Jednostavno, neprijatno mi je da slušam laži i gluposti tolike i da ja dođem sad nešto da se pravdam, a verujte mi da nije sve kako neko priča. Ali znam da nije. I onda se vi javite koji, na primjer, pratili ste sve i onda ja shvatim da nemam potrebe nikome da se pravdam i da pričam bilo šta. To je tako. Nema potrebe. Jer se videlo da te devojke, ja moram i ovo da ti kažem, jer mogu da ti bude majke i više. Sve te devojke koje su bile sa tobom, nažalost, bile su da što duže ostanu, da se iskoriste na neki način. Da nisi toga sve? A znate kako, stvarno što s toga tiče, ja sam tamo neke stvari, ne ponosim se, ružno je što sam radila i nikad, ja nemam problem ni sebe. Ja u tom trenutku, znate, kad vas neko iskritikuje, kad kaže, naravno ćeš ti je kažeš, ne, nije tako, ali nemam problem da priznam, loše stvari sam radila, ružne stvari, iz nemoći, iz besa, iz revolta, iz ne znam ni ja čega i ne ponosim se time, ali sam ih uradila i to sam sve ja. I nemam problem da kažem to, ali nikad neću prebaciti jer sam sve ja to želela. Nekako na kraju se sve one peru od mene, a ja sam njih želela kao što su one želele mene. Ok, loša veza, loša sam ispala, sve to stoji. Ali mi je to celo pranje i celo to, malo mi je, znate, ružno, znaš. Sad zato, samo to, inače ovako, da sam ja bila loša, bila sam, nemam ništa protiv da kažem. Nisu ni one bile sjajne i bajne. E pa to te pitan, zbog čega si postala loša? Pa bila si izazvana. Pa jesam, ali znate šta, ja da vam kažem nešto, ja jesam radila, nego mi je fascinantno kako nekome ko je radio stvari gore čak od mene, ok, jesam nekom ja uzela stvari, nisam digla ruku na nekog, neko ko me je tuko, neko ko je vređao, isto radio. Mama je moja večeras bila u pravu i gledateljka koja se javila, ako meni munja rekom, nisam ja trebala da vraćamo, isti smo, u istom trenutku, nema tu šta, ti kad vratiš nekom isti si, da li psovku, da li bilo šta, ne mogu ja da budem kriva, ako ja kažem da, ružno je to što tebi radim, pa nemoj ti mene da radiš, ja sam to pričala pre stalno da Lili, ja kažem, ja sam loša, nemoj ti da budeš, iskontroliši se, e ne može niko da mi kaže da je neko moralan i dostojanstven, ne znam šta, ako mi vrati isto merom, a onda se brani argumentom kao teo neko da te pecne. Ne, neko je namerno to žacno da bi dobio, a ja luda ko luda, smem sve da pričam, ne bojim se istine, niko me ne drži u šaci, niko u meni nema šta da kaže, o meni znate sve najgore, jer ja sama pričam o sebi sve. Ja nemam taj problem, više sam sa ljudima u realitiju i sa voditeljima i sa reporterkama nego sa mojom familijom. Ja nemam taj problem da kažem ili ti bilo kome ili evo kameramanim ili nekom, ja sam ista sa svima. E, to mene počelo je da vređa. Izgubilo se taj stvaran svet, izgubio se taj naziv reality, izgubilo se to, sve se pazi, sve se očijuka, sve se gleda, prati emisija, taj kao narod i sve. Pa nije narod sve. Svako ima narod. Za svakog je narod narod njegov. Narod, narod. Ali dobro, Bože moj, meni je bitno da sam ja dobro sada i da se ja osjećam dobro i fizički, i zdravstveno, i mentalno, i u srcu, da sam ispunjena, da sam srećna, da sam sa svojom porodicom, da imam nekog ko mi prija, ko mi dane ispunjava svaki dan sve lepše i lepše i meni je to najbitnije, a drugi neka laju. Ljiljo, ili imate neko konkretno pitanje pa da na taj način završimo ovo uključenje pa da nastavimo dalje? Da je pitam samo da li ulazi u osmu elitu. Iskreno ne, imam neke planove sa svojom porodicom, eto mama mi je rekla da se ne pravdam, neku lepu stvar, eto sada planiramo i nešto, eto,
Nešto šta, sam, šta, šta, pa nešto sam kupila svojim roditeljima, pa nešto planim. Neću da pričam, neću da se pravdam. Eto, uzela sam i... A čekaj, Munja zna, ja ne mogu da znam. Eto, uzela sam nešto lepo svojim roditeljima i pravim i to počinje sad krajem septembra. Tu sam... Čekaj, jel neka vikendica, jel neka barka, neka kuća? Vikendica? Da, gde? Ne, na Fruškoj gori i to im gradim i to ću da im napravim. Tamo mi živi i tetka, mamina rođena sestra. I želim eto sa njima to da ispunim to vreme, što više vremena i Dunja mi isto, evo sada kreće i u školu. Bravo, bravo, evo. Šta će tamo od klope da se sprema? Dunja je upisala pored osnovne škole, sad ide drugi razred, kreće. Upisala i srednju. Ne, upisala i muzičku školu koju će ići isto redovno, što mi je jako drago. Eto, jako je talentovana. I to su neke stvari, uznamo moji prijatelji, imam još i neku ko mi je jako drag i tako da. Bravo, bravo, Jovana. Stefani mi drugarica ne uvijek. Mlade devojke, Darko, još bravo, Jovana. Što se tiče mlade devojke, kako se zove? Stefani. Stefani je lepa. I što se tiče ovog dečka, mladi su... Nemaju neko iskustva. On nije ni lep. Nekog iskustva. Ali nešto ću da ih zamolim mnogo često. I mi, slušaoci koji se javljamo, gledaoci stvari, upotrebljavamo razne reči i vređanja, što je jako ružno. I opet vi kao gosti, mladi ste, jer emisija je Narod pita, nemojte, što kaže Jovana, da budete kao oni. Nemojte vređati i nemojte, često se čuje, da kažete pa 12 je sati i spavaj. Ili, mislim da je i ovaj... Gospodje, mislim da niko takve argumente ne može da uzme za ozbiljno, zato što ne priča sad o Munji, pošto će onda misli da pričam direktno o njemu, nego to je gotovo manjer koji imaju svi. Kada se javi neku jedan ujutru ko će ih iskritikovati, onda kažu ajde baba, nemaš svoj život, zoveš u jedan ujutru, a kad se ta neka druga baba javi u jedan ujutru da kaže ja kako si divan, lep, sladak i slatka, šta već, onda i opa hvala mnogo, tako da znam to, razumemo se. Jer mi, da li smo babe ili tetke ili ko smo, mi slušamo. Mi najviše slušamo i verni smo. Eto, da, da, i vi ste ih doveli do ovde, do tih pozicija koje su osvojili, tako da... O tome treba da razmišljaju. O tome treba da razmišljaju, jer mi glasamo za njih i gledamo. Hvala Ljiljo mnogo, ljubimo vas i javite nam se i sutra možda već, ko zna. Ako dobijem. Večera sam imala sreće. Imate vi često sreće, tako da ne sumnjam ja u vas. Hvala vam mnogo na javljanju, prijatno. Svi vi koji želite da postavite pitanja Munji, Stefani i Matoroj, zovite nas, naš broj telefona znate takođe i na X-u se čitamo pod hashtagom Narod pita. Takođe se čita i Pinkeres i ovih dana je Milena Kačavenda dala intervju za Pinkeres. Pretpostavljam da si video izjavu koju te pomenula, komentarišući Jelenu Ilić Marinković. Ona je u jednom trenutku rekla, čak sam čula i da je Jelena bila u nekom odnosu sa onim pokojnim Munjom, onaj lažni gonič lopte beočinski. Jeftini su, jadni su. Kako komentarišeš ovu izjavu i generalno nju? Komentarišem, ona aludira na to pokojni Munja, zato što kad sam ja izašao, Ivan je to rekao kroz šalu. Što se tiče mene, apsolutno se nisam uvredio, pa je ona aludirala na to što je Ivan rekao, a na to gonič lopte, ja sam je demantovao, opet i kažem time, ima Google, ukoliko nije lažan Google, kao što je lažan vernik, pa ima tamo sve informacije pa da vidi, a nema za šta drugo da se uhvati, nego se uhvatila za tu priču, zato što apsolutno nema je nigde izašla napolje, ne postoji žena kao što je pričala unutra, pa se uhvatila za kroz te neke natpise, naslove, uhvatila se za to da ja imam nešto s Jelenom, ja apsolutno ništa s Jelenom nemam, može da nagađa, može da lupeta, smešna je priča, koliko je, kako ono kaže, tresla se gora, rodio se miš, ona koliko je, po meni, znači iz moje perspektive, koliko je obećavala za reality, nula bodova i to je to. Nula bodova. Nula bodova. Opasno, nula bodova. Svi smo se nadali da će da ima nešto pametno da kaže. Ona muvala se sa lažnim tamo nekim preko telefona, Samira vamo zezala. Ja mislim da se čak ona malo i poprimila na Samira, nego posle kad je videla da je vrag odneo šansu, da se Samir još više poprimio na nju, pa je malo, ajde da kažemo, napravila distancu, ali da je napolju, to bi druga priča bila, tako da to je to. Smešna priča, smešna priča.
Matora, s druge strane, Anita je gostovala pre nekoliko dana u emisiji Narod pita. Mene interesuje kako komentarišeš to što ona sada odbija negde da kaže da ste ti ona bile u braku i ona to ne doživljava na taj način, već uvek ima potrebu da ispravi gledalci da kaže da je to samo ugovor. I onda s tim u vezi pojedini gledalci koji ne podržavaju tu vrstu partnerstva, oni negde upoređuju taj ugovor sa ugovorom sa kablovskim ili mobilnim operaterom. Da, sećam se kad su tako isto pričali nam hejteri posle svadbe da je lažan i da ne postoji i da je to kao taj ugovor. Sećam se da je ona kačela taj bračni list. Pa su nas savjetovali neki da skinemo, ali sećam se, vidim da kače sad skoro i te storije. Ne zanima me što ona priča, šta ona misli o tome. Što se mene tiče, bio je pravi brak. Što se mene tiče, rekla sam 100 puta, nije mi bila greška, nego kao ozbiljna lekcija, ali sad stvarno, ne ono kao Instagram fora ili onaj natpis, nego stvarno. Nemam šta da kažem, nek priča šta hoće, razumijem je, dodvorava se, pere se, nek se pere njena stvar. Pa ne znam kome, da li njenim tim fanovima, podršci, kome god, dečku, majci, tati, bratu, salati, ne zanima me kome. Mene zanima šta ja mislim i šta ja kažem. Što se tiče toga, danas mi je advokatica opet poslala poruku, trebam da odnesem taj flash, te slike njene. Kad smo već kod toga, šta se dešava sa tim podacima? Anita je meni u emisiji priznala da je čak sada načinjen prvi korak sa vaše strane, sa tvoje strane i tvoje advokatice. I to joj je bilo čudno, otkud sad potreba kada ste odbili da date po toj priči podatke, da ste vi sada načinili prvi korak i posle mesec dana se javili da to date. Anita je iznala ovde sumnju, ja ti sad prepričam, pošto ne znam da li si isprtila, iznala je sumnju da ste vi već te podatke sve prekopirali, pa sada hoćete to da imate neku nameru, odnosno ti konkretno. Evo, kunem ti se, danas sedim kući. I moja mama se smeje, kaže, kad pričam tako o telefonu i tome. Da li ti znaš da je Anita dala moje mami telefon? Da ja ne znam gde telefon stoji u kući. Znam da je u Železniku. Čekaj, nisi ga uzela u ruke? Ne, nikad. Ga nisam uzela u ruke. Pa što nisi? Mislim, ako si da me zadržala. Zato što imam druge stvari. Prvo ti kažem, tad sam bila pod euforijom, pod onom, nervirala se, znaš, to bilo. Stvarno me ne zanima. Ono što je mene moja advokatica savjetovala jeste da te njene, što je normalno, lične neke slike, stvari i to, prebaci devojce, možda su joj neke uspomene, nešto sam rekla, naravno, hvala Bogu, telefon hoću da dam Mačoniju, baš mi crko bio. Skoro moj displej, nisam mogla da se javim, nebitno, hoću da zamenim, što bi joj dala nekome, ne znam taj iPhone da koristim, ta neka 14-ica Pro, čujem, Mačoni kaže da može dobro da prode, ja kažem daj meni drugi telefon, neki Samsung novi i to je to. Razumeš, što bi? Što da poklanjam bilo kome ili da dajem? A što se tiče toga lične stvari, naravno da sam rekla, advokatica moja me savjetovala, što je normalno svaka čast, jer je normalna žena, nije isfrustrirana ženturača kao neke, nego mi je normalno rekla, daj bre, čekaj, možda ima slike bre deteta, nečega, prebaci sve što ima, pa to je to. Inače, telefon ne koristim, ne zanima me, to su te njihove manipulacije gledalcima. Govorilo se da ćeš ti izvući prepiske, šifre. Ja ću, gledaj, pa ja sam to pričala lepo pišu šta je ona pisala, ako me budu čačkali, dirali. Šta je pisala mami, šta je pisala ovom, šta je pisala švalerkama, šta je pisala Mateji, jer to sve može lepo da se izvuče i da se vidi šta je. Nemam potrebe, ne zanima me. Tako su predviđali da ću ja da budem, da ću dobijem zabranu prilaska, da ću ja prva da se javim, da ja nekoga volim. Svašta su nešto pričali, pa od toga nema ništa. To se ništa nije desilo. A to ti je ta manipulacija masom. Razumeš, kad ti dođeš, pa ti te svakom sigurnošću pričaš, pa ti kao nekoga znaš. Šta me boli briga? Da li je tebi uručena neka zabrana prilaska od strane policije? Ništa. Niti imam potrebu da se devojci obrati, niti me zanima, niti bilo šta. Onaj narod pita, kad sam bila ovde, više sam raspravdala s Anđelom, nego sa njom, to je jedini da smo bili. Nemam ništa. Ne zanima me. Ja tebi ne znam kako, znaš, da li je to da se nahrani nečiji ego ili to pa da im bude lakše? Ma, ona će sad da izlazi, ma, ona će sad, ma, ona ne voli porodica, ma, njoj su se odrekli, ma, ona će kao ja ću to. Ja ne znam šta je sa tim ljudima, druže. Ja ne znam šta, da li oni hrane svoj ego, da li ono, a onda dođu isto tako kažu, ma, mi nemamo ego, mi nismo sujetni, mi nismo iskompleksirani. Druže, veći kompleksaš od njih ne postoje, foleranti. To je istina. Od koga konkretno? Od tih ljudi koji pričaju da nemaju komplekse. I da nisu isfrustrirani. Misliš na Anđela? Pričam na sve ljude koji to pričaju. Sad ti ozbiljno kažem, da ne bude samo pričam sve. Ima ih mnogo. Evo večeras i bebica i svi. Što ti imaš potrebu da pričaš? Šta nju boli? Kurac, došao si u Narod pita, da izvinaš, sad opet sud. Sad dođeš kao u Narod pita, sve nam završeno i sve. Nemam kontakt sa Jovanom.
Ne zanima me. Ok, to kao prvi kontakt, kao, znaš, kao. To mora se naglasi prvi kontakt. Lep te jebo, prvi kontakt, znaš, mačko, kao ona. Pa druže, pa trebaš da budeš srećno što imam normalnu advokaticu što je rekla daj bre, ženi te uspomene, vrati, brate, ja ću da je odnesem. A šifre? Kakve bre, šifre čega bre, druže? Pa šifre njenih naloga na društvenim mrežama, ti, njenog ti Instagrama. Ti ne znaš kako to funkcioniše, uđeš ovako u telefon, reset sve, kartica je sa trafike i kraj, meni, druže, meni ne zanima. Meni je to jasno, nego Anita je govorila sve vreme... Šta će meni to? Pa zbog neke vrste zloupotrebe, ona sumnja na to, ona govori o tome. Da, ja sam rekla da ću to uraditi ako bude, da vratim WhatsApp zbog njene mame i zbog laži koje srnjaju i jedu govna. Pošto ne jedu govna, pošto ih ne zanimam, ne zanimaju ni oni mene. A neka ga još malo tamo. A čekaj, ili igraš toplo hladno, igraš sa živcima ili šta? Ili si u onom fazonu, kad već mogu malo da nerviram, pa zašto ne? Ne bre, jo, evo, ja tebi bi sad navela, stvarno ti me ne bavim. Stvarno me ne zanima, nego mi se seriš što koriste ovaj narod pita da bi se proseravali i jeli govna. Druže, ako pitaš mene, Stefani, Munju, ovog, onog, bebicu, Kačavendu, dajem nabrajam ti svi ljude koji ovde sede, Ivana, Bojanu, a daj malo da pitate i ove... Dobro plasirane, što se femkaju ovde i pričaju to. Šta da ih pitamo? Pa da ih pitaju, ne kažem za tebe, nego za narod, pošto narod pitao. Znaš, kako to tako, kako to ide, razumeš? Nemam ja ništa protiv. Ništa. Ali neću da mi, smara me više, da se peru i da koriste ovu emisiju za pranje. Zašto bi se prao? Evo, ja sam večeras rekla, da, ružno je i večeras ovo što sam uradila. I tamo što sam uradila je ružno, brate, kako sam se ponosila sve. Ja se ne ponosim tim. Što bi se ja sad uprala? Ali znate, ona je meni prva rekla, pa sam ja to uradila, ja sam ovo. Ne, nemoć, sujeta, ego, kompleks. Ti znaš da sam ja to tamo pričala isto? Ne mogli, pa ja bih volila da je postoji neko dugme da to može da se savlada, druže, kad ti dođeš da vidiš takve stvari na oči, kad ovo, kad ono. Ja, eto, ja priznajem, takva sam. Ali kažem, jebi ga. Pitaću te još neke stvari vezano za Anitu, ali pošto će se ta priča, pretpostavljamo, odužiti, hajmo pre toga na narodno uključenje. Dobroveče. Dobroveče.